Kuda on mi iz očaka ispada. Dođi malo, ej. Pomenuo si honorar, to znači da ove sezone veći. Pa veći. Duplo veći od prošle godine. Da, duplo veći. Sam misli kakav honorar možda ima pobednik. Čekaj, tako znači da... li to da ideš po duplu krunu? Dupla kruna, brate moje. A odakle vam daju glasim? Pa, pa ti pričaš, upravo potvrđuješ. A nije, pa ja mu pričam, znaš ono kao, izvor mi je to rekao, šapnuo mi na uvo. Čekaj, sad iš da otvoriš zadrži, pa se nekako se potvrđuješ. Pa da, pa za ulazak. I onda odmah idem kući. Kako ćeš od sada ostaviš samo tamo među ovima ždajama, si normalan? Pa dobro, bila je ona sama pre mene među ovima. Pa dobro, sad je drugača situacija. Pa dobro, nisam, pa ja to odem ovako da se testiram psihički malo, znaš. Džabe, zato što televizija plaća, pa onda meni to dobro dođe, jeftino mi je. Ali ti psiholog je zezraš, tako da... Pa ja njih slažem odmah, brate, čim progovorim. Ko je istinu što? Šta si rekao? Psihijatar? Nisam, da sam to. Mislim da je on lud. Kako je bilo sineć posle narativa? Iza kamera. Naš den sam se parkirao, brate, jedno 7 ulica dalje, imam upol mišića, zadnja loža mi se upalila. To si nam rekao i sinoć, nego posla emisije kako je bilo. Nikako, otišao sam odmah, otišao sam do Dejana Miličevića da uzem stvari za, s kojima ću da otvorim zadrugu 6. Da, tako da on me je stilizovao i bilo je top. To je bilo, mislim da se nešto dešavalo iza što ono cilje, to prilike sa određenim zadrugarima, nije bilo. Ajde si se ukočio možda? Da, imam iši, ja sam mi ukočio i mama mi je poručila ovaj kosmetis za leđa, zato sam mi okolio. Da li bi povezio Danilo da nije imala prebos? Ne. Ne, ne, neko se parkirao. Filipa? Ne. Filipa da. Filipa da. Filipa, zećo moj dobri, brate, kakve fazone ima, ono nema nigde. E, ste pričali ovako kad su bile reklame kamere? Pa nismo. Pa nema što da pričam, mislim sad mi se tu sprdamo, pa se sprdamo, kad ugasio je kamera, svako svoj posao. Mislim što je negdje normalno sad. Što si skratio bradu? Kako? Što si skratio bradu? Zato što mi je bila prevelika i nekako čupavom mi izgledalo, ne mogu da nađem još nekog ko će dobro da mi uredi bradu. Evo ja ću. Evo, sad puštam bradu, više ne skraćujem. Ne, nego sam hteo da se baš onako malo podvladim. Izgledao bi previše starije sa navačarima, mislili bi stvarno da imam 75 godina. Starac počeo. Da li ti teško pada odvajanje do sada? Da. I šta je ono što ćeš joj reći pre samog ulaska? Ništa, da se ono što sam negde govorio da to usvoji sve moje savete. Zato što moj savet ne greši. Koji su tvoji saveti? Moj savjet? Da. Da bude ono što jeste, da se nikom ne šiste, da se nikog ne plaši i da fura samo svoj fazon. Šta ako se desi da ti nađeš ljubav na polju ili ona nekog u zadruzi? Teško će se to desiti. Da se plašiš nikog? Ne, plašim se. Pa da se plašim ne bi sigurno bio ovde, nego bi otišao kući i vjerojatno bi ispario. E, znaš šta si sve pričala o njenom odnosu sa Kristijanom Golubovićem? Šta misliš kako će taj odnos teći sada između Kristijana i Aleksandra? Pa nemam pojma. Mislim da nešto sudim, da unapred nešto govorim ne mogu, ali mislim da ne treba, ukoliko bude bilo napadno, da ne treba da pokliknu i da treba samo se raspravljati. Mislim da ima dovoljno argumenta protiv. Da li misliš ako njoj neko pokuša nešto da navodi, da li si spreman da uletiš u zadrugu 6? Pa ne. Što? Mislim da je zato što je to njena borba i sad da ja tu glumim nekog Atilu, bića Božijeg, nema stvarno potrebe, zato što je ovo privatno posao velikog šefa i da ja kao pobednik dođem i pravim ovde neke probleme, stvarno nema potrebe, mislim da može sam. I ko do ovo dolazi? Aleksandra? Ne znam gde. A raspašćao je sa šminka, ko je sa kišobronom? Vidio oni sa kišobronom? Joj, možda što sam lepa. Aleksandra, ne može! Zajedno mora da... A to je ljubav. Ovo je poljubac, još jedan. Je, ovo je ekskluzivni poljubac, nismo se ljubili 15 dana. Kako je sada, Deki? Deki, kako se sada Aleksandra ljubi? Koja je razlika? Sad se ljubi mnogo bolje. Jel da? On je onaj silikon i otežavao. Jel hladnije? Šta ti je razlika? Pa ide kao zmija, brate. Znaš, a sad je pirana. Samo što je što se rastajem sa piranom, znaš, ide u zadrugu, ali nema veze. Hvalit će mi, vidjet ćemo se za 3 mjeseca. Ide u vojsku. Regrutovo je veliki šef u zadrugarsku vojsku. Priča se da ćeš ti ući nešto kasnije, da li je to tačno? A pa priča se da ulazim sada. Ne priča se. Molim? Priča se. Priča se po gradu. Pa ti si nam rekao da ne ulaziš. Pa ne ulazim, ne ulazim stvarno. Pokisno će mi ovo sa ulicama. A zamisli sad situaciju, njoj izostane menstruacija. I sazna da je trudno u zadruzi, šta će napolje. Izlazi napolje. Pa da. Mislim, nije to mesto za održavanje trudnoće i mislim da je to suludo. Jeste da veliki šef stvarno tamo obezbedi sve što je potrebno ženi. Ali nekako sam ambijent i prostor... Stvarno, šta sam rekao? Ništa. Ok, ti ćeš mi poslati. Mislim da nije to prostor za održavanje trudnoće, zato što stvarno tamo živete s onim ljudima, samo vidjeti face je stres za pobačaj. Pa nije to, nego i prljavština i sve. Pa nije, onaj ko je trudan... Šta? Isti ovo, ne mene sprdoj na ovoj kiši, jaj, kisa je 3 sata ovde. Šta sam rekao, daj molim ti ponovim. Ne, ne, ste što nešto drugo?
Ti si, okej. Što me dočarala to, znaš ti? Da bi me spracio. Šta ćete? Ja nisam ni registrao, brate, ja samo odgovaram, brate. Šta ćete sa tolikim parama? Eto, to me zanima. 50.000 ti, Aleksandra rekla da je dobila honorar, stvarno nije mogla to da odbije, planira biznis, ti imaš lovu, možda uđeš i ti ponovo lova. Ljudi, nećeš sad da pobedi, dupla pobeda. Nije ni sreća toliko u parama. Mislim, negde je potrebno da kreiraš negde tu svoju sreću, život, malo da to sve bude kako treba, da možeš i druge ljude da ušuškaš u svoj život, ovaj, tako da mislim da treba da se bori za sebe. A da li ti ste mogućnost da veriš u vladu? Ja tamo samo mogu da se verim na ono drvo od velikog šefa. I da, Kristina nam je rekla da će sa Kristijanom zaista napraviti najveću svadbu u zadruzi, da će se ono venčati u zadruzi. A to. Mislim, šta, sad čekaš zadrugu da se venčaš, ja ako to bude, ja ću to da uradim napolju. Ono, kad se održi za drugarsko, to je sasvim okej kad dođe pismo velikog šefa, mislim, to je za program stvarno i ono, i reci, dilično. Šta ćeš reći Maji Marinković? Ništa, što? Pa, kad je budeš sreo video. Ono nema što, ja nisam se osnovim nešto svađa, jesam nešto malo, ali to je sve ono... Pa ne, ono sad ono, raskinula je sa Pecom, znaš cijela afera kakva je bila. Dobro, što nisam ja bio sa Pecom, niti sam bio sa Aleksandrom, niti sam bio sa određenim ljudima s kojima ona bila, meni to ne smeta ništa što ona radi. Njen život, njena stvar, moje lično mišljenje njoj je sasvim pozitivno. Jel Dejan spominje možda povratak u zadrugu? David izvinite. Dejan ne spominje, ne ulazi. Jel sad imaš veću tremu nego kad ti ulazio? A nemam tremu uopšte, znaš. Mene nekako trema uhvati kad dolazim ovde, a kad uđem na ovu kapiju ili kad uđem onako pred kamere, to me popusti. A na primjer dok idem ka vama, tad mi se noge odseku. Tako da, znaš, ono, dolazim i ovaj šta će sad biti, a onda kad krenem, kad mi se jezik... Sad će da me oče rupaju. Od prilike. Ali fini smo. Da. E, dobro, ajde da ne kisneš više. Hvala vam puno. Sami. Pa ne moramo sa Sovićem. Ćao, deki, možemo od jutra da ne vidimo.